Draga deca, želim vam dobrodošlicu povodom Dečje nedelje i srećan početak Dečje nedelje. Sa nama su danas predstavnici dece iz predškolske ustanove, svih osnovnih škola, odrasli predstavnici ovih ustanova i predstavnici dece iz srednjih škola, ali u manjem broju nego uobičajeno, zbog situacije trenutno koje se nalazimo sa koronavirusom. Dakle, ove nedelje, Dečje nedelje se odvija u nekim posebnim novim uslovima, da kažem, kojima treba da se prilagodimo, tako da ćemo to i uraditi. U pripremi i organizaciji programa aktivnosti u toku Dečje nedelje, zajedno sa lokalnom samoupravom, učestvuju i Udruženje prijatelji dece, predškolska ustanova i sve škole sa teritorije Pirota. Dečja nedelja će biti propraćena brojnim aktivnostima sa ciljem zaštite i promocije prava dečijih prava. Pored aktivnosti koje će realizovati obrazovne ustanove sa pridržavanjem svih mera bezbednosti, realizovat ćemo i sadnju sadnica u svim školama i u predškolskoj ustanovi sa ciljem zaštite životne sredine i brige o ekološki zdravoj sredini. Ovogodišnja Dečja nedelja podržava se pod sloganom Podeljena sreća, dva puta je veća, što ukazuje da su solidarnost i saradnja veoma važni i da treba svi zajedno da budemo odgovorni, humani i dobri ljudi. Dakle, Dečja nedelja nas podsjeća na značaj ostvarivanja prava dece, ali mi ćemo kao i do sada nastojati da svaki dan u godini radimo na ostvarivanju prava dece, na zaštiti dece i na unapređenju položaja dece u svim oblastima.